Da li se spremate negde na godišnji odmor? Pa naravno. Negde ćemo ići prolombanje ili tako nešto. Spremamo se. Ovde negde ili negde iza granice? Pa na Zlatibor. Par dana, porodica i to je to. Teško. Nema ništa. Nema se vremena, mora se raditi. Pa kakvo letovanje? Ne, nigde. Nigde, ostajete kod kuće? Kod kuće, da. Spremamo se. U Srbiji ili negde preko granice? U Republici Hrvatskoj. Spremamo se, ali u 9. mjestu, pošto mi još imamo posla, razumete, mi sad leti ne možemo. Kad prođe sezona bresaka u 9. mjestu, sam rezervisao Apatin, Junaković, Banja. Da li se spremate na godišnji odmor? Da. Negde ovde u Srbiji ili preko granice? Da, na Zlatiboru.